Da, eto, videli ste šta možete da doručkujete. Ako nemate nešto od tih namirnica, možete da ih nabavite od danas i na pijacama. Jedna od mera tokom trajanja vanrednog stanja odnosila se i na prestanak rada pijaca, a umeđu vremenu su mnogi prodavci ostali u kontaktu sa kupcima i redovno im donosili proizvode. Od danas pijace ponovo počinju sa radom, a naša Ana Vojvić se nalazi na Ribljoj pijaci. Ana, da li su se prodavci vratili na pijace, imali već kupaca? Tako je, mi smo došli upravo da proverimo kako to od danas izgleda. Neki prodavci se jesu vratili, očekuje se da će se postepeno vraćati svi, a to je svakako slučaj, odnosno nada da će to uraditi i kupci. Umeđu vremenu razgovaramo sa Saškom Kulačin, koja je ovde među prvima došla. Kažite nam kako ste uspeli jutros da se organizujete, da već sve ovo postavite i da li ste već imali neke kupce? Inače sam trebala da radim kućnu dostavu koju već radim mesec dana, baš danas, na današnji dan, pa smo već nešto spremili od robe i onda kad smo čuli da će se otvoriti pijaca, onda smo na brzak još spremili uveče robe. Kako ste funkcionisali u ovom periodu, kako ste bili u kontaktu sa onima koji kod vas inače kupuju, da li su vam se ljudi više javljali? Uglavnom su se javljali zato što smo podelili više telefona baš pre nego što su zatvorili pijacu i ima dosta ljudi što, mislim, pošto sam već tu 20 godina, što nas znaju i što su hteli da imaju naše brojeve telefona, pa su nas kontaktirali tako. I preko Facebooka smo poslali ponudu što se tiče prodaje salate, luka i rotkvica, dok sam imala rotkvica, sad još ima nešto malo luka i salate. I onda su se tako ljudi javljali. I neke radnjice smo snabdevali u Srbobranu i od kuće smo prodavali. Na sve strane smo se. Znači imali ste posla sve vreme? Jesmo, jesmo. I boga mi smo padali s nogu, što se kaže. Bukvalno nam je dan bio kratak. Dok smo sve spremili robu, dok smo na kraju porudžbine sve spakovali, bilo i 3-4 ujutru nekad. Koliko ste uspeli sad da se informišete o novim uslovima koje ćemo morati svi da poštujemo prilikom dolaska na pijacu? Vi sada imate i masku. Da li ste čuli nešto što moramo svi da poštujemo? Pa masku i rukavice, to su rekli. I dezinfekciono sredstvo imamo svakako, ali ja sam ponela i svoje, od kuće imam alkohol, to je to. Evo, vi ste jedni od, to jest među prvima ste sada došli. Kako su iskustva vaših, da kažemo, kolega i uopšte ljudi koji ovde inače dolaze? Da li mislite da će se sad vratiti danas, sutra i da li očekujete da će ovo brzo zaživeti ponovo na sličan način? Pa hoće, ljudi jedva čekaju. Ipak je to, što kaže njihov, nekom je jedini novac koji nama, što je jedini novac od pijace. Tako da ima ljudi koji nisu proizvođači, ali opet nešto moraju da rade. A ima i tu par proizvođača koji valjda će doći, ja se nadam. I oni su radili neku kućnu dostavu, to znam. Tako da valjda će biti sve kako treba. Nadam se. Nadam se da se neće bojati, mislim, ne znam, trebalo. A jutro ste već imali neke kupce, ali tako? Dokad ćete danas biti ovde? Pa trebalo bi do 12, jedan. Do 2 se radi, mislim, da su tako rekli. Tako da, eto, bit ću. 12, 1, to je to. U stvari, zavisi od prodaja. Ako bude nešto lošije išlo, ja ću se pokupiti i otići. Šta ću? Hvala vam na razgovoru i želimo vam da se sve brzo vrati u normalu. Hvala i vama. Evo, dakle, podsjećamo vas, Riblja pijaca jeste jedna od onih u kojoj polako se sve vraća u normalu u onom smislu u kojem je to dozvoljeno u trenutnim uslovima. Dakle, potrebno je nositi masku, kao i rukavice, imati strpljenje i svakako držati odstojanje. Eto, toliko imamo da vam kažemo za sada od onog što smo uspeli da proverimo o trenutnoj situaciji koja se dešava na Riblji pijaci. Da, hvala ti, Ana, najlepše na ovom uključenju. Dakle, već danas možemo sa cegerom u napavku na jednu od novosadskih pijaca. Da.